Da li je strah pokretačka sila? Šta vas plaši? Smrt. Zatvoren prostor. Neuspeh. Nuklearni rat. Šta je strah? Plašimo li se više nego ikada? Imamo li razloga da se plašimo i kako da se protiv straha borimo? U trenutku kada osete strah, u životinjama se javlja mehanizam bori se ili beži. Kako da mozak pobedi strah? Kako da strah radi za nas, a ne protiv nas? RTS Lab. Strah i njegov mozak. Sreda u 18 na kanalu RTS Nauka.